scheduled service in the very near future. From all of us on board, thank you, goodbye. Cabin crew, thank you for your hard work today. More? The arrows dig us some home. I think I'm pretty full some of it. Ja bih stigla sam od Tino, prvi put, nikada nisam bila u ovom delu, znači Grčka. I evo, ovo je aerodrom u Atini, u stvari izlazim, ima ovu pokretnu traku, vidite iza mene, ali toliko je dugačka, ovo je kao još jedna prostorija, već sam prošla, znači toliko je dugačka ta traka, rekao nam je ovaj u avionu da jedno 15 minuta se izlazimo kao. Tako da ne znam gde ću da izađem, evo vidite kako izgleda. Znači ovo je Atina, aerodrom. Aerodrom će se neki mali, nije veliki, ali očekivala sam da je veći za mene Atina nešto posebno. Međutim, sve je to minijaturno. Valjda drugačijim očima. Drugačije oči imamo kad smo u Srbiji, a drugačije oči imamo kad smo u Londonu. Mislim da je to sigurno tako. Drugačije vidimo stvari iz druge perspektive. To je sigurno, jeste. I evo, ja toliko dugo idem kroz ove trake, da ja ne mogu da vam opišem pogled. Dalje. Vidite, ja ne znam koliko je, gde je kraj toga. Gde ću da izađem. Uopšte ne znam ni da li je ovo pravi izlaz, međutim, nije bilo drugog tu svidu, tako da sam ja tu krenula. Nemam pojma gde ću, evo. Znači, kada ovde sada dođem na kraju ove trake, vidite, moram nastavljam tamo na drugu traku. Evo, sad ću vam pokažem. Znači, ovde idem kraj i evo, ovde počinje nova traka. I tako, to traje već dugo. Ali ne znam, vidite koliko. Evo, vidite. Evo, ulazim tu. Znači, na novu traku, evo. Ona se okreće, evo. I sad ne znam gde je kraj. Izgubit ću se ovde. U stvari, nema gde da se izgubim. Jer je to samo taj pravac, nema ništa drugo. Ali evo, vidite. Sad prekida opet. Sad je prekinulo, sad malo hodam, pa opet traka i to je, ne znam, to ne vidi se kraj. Uopšte, vidite. Tako da vidit ću da ću da završim na kraju. I evo, samo što sam izašla sa aerodroma u Atini i ovde sam na parkingu gde su autobusi koji idu na razne strane. Ja treba da idem za Pirej sada i treba da nađem gde da kupim kartu, odakle polazi autobus i tako, pokušavam da se snađem sama i ovde je sunčano i toplo, nemate pojma koliko, pogledajte, mislim, ne znam koliko možete vidite, ali toliko je toplo da je to nevjerovatno danas ovde, mada sam ja proverila 27 stepeni, ipak je ovo Grčka, evo, tako da došla sam iz hladnog Londona gde imam jaknu koju sam skinula i stavila u ranac pozadnje. Sreće da mi je ranac prazan. Malo samo stvari, imam kameru i par stvari, eto. Tako idem sada da vidim dalje gde ću odavde, da bih stigla po danu u manastiru, jer kad dođem do Pireja treba da uzmem trajekt koji ide za Eginu i koji vozi, mislim da oko sat vremena, sat i nešto. Eto, toliko, čujemo se dalje. I evo me u autobusu, ušla sam odmah u prvi autobus koji sam pitala, jer sam imala informaciju od žene Natalije koja živi ovde u Atini, ali ona je trenutno u Srbiji i danas dolazi takođe u Atinu ovde. Ona poznaje oca Nektarije i poznaje u manastiru sve i često dolazi i organizuje ture. Ona mi je dala informaciju da uđem u ovaj autobus, tako da sam ušla u ovaj autobus koji ide za Pirej sada. On je prepun, kao što vidite, ali evo me na putu, znači za Pirej sada. Evo, pokazat ću vam da vidite prvu
onako sliku iz ovog autobusa na Atinu. Ovde nema nigde jedna trava ili zelenilo, jer je sve izgorilo, to sam videla iz aviona. Ima puno nekih automobila ovde, iste su svi boje žute. I evo ovde, mislim da je ono, vidite neko, da li ovde brdo Olim, nisam sigurna. Zaboravila sam tu istoriju. U svom životu više nisam plašila, ja se u principu nikada ničega ne plašim, sem kučeta, ali ja ne znam zašto, to je neki tako, sam imala strašan osjećaj straha u sebi za ovo putovanje, da ja ne mogu da vam opišem. I samo sam se stvarno molila Bogu da mi pomogne na ovom putu. Ali evo do sada, evo mislim da je sve u redu. Samo da se snađem, još tek sam ono došla, mislim da na pola puta, jel? Evo, dragi prijatelji, od jutro putujem, znači cijelog dana avionom, autobusom i evo sada sam ispred ovog broda koji ide za Eginu. Nalazim se znači u luci Pirej. Kupila sam kartu, evo mi ovde, kupila sam i kafu. I ovo je hladna kafa sa ledom.
zato što je u Atini toliko toplo da ja ne mogu da vam opišem. Evo vidite kako izgleda Luka Pirej. Znači, došla sam do ovde, sada u 6 sati ovaj brod polazi za Eginu. Ono što sam najvažnije zaboravila, jer sam se 3 puta prepakivala, to su naočare, zato što kada je sunčano, meni smeta da gledam noći. Tako da nemam naočare, nisam ni imala vremena ovde da tražim. I evo kako izgleda preko puta. Evo. I evo ovde su veliki talasi, ali je veliki i ovaj brod, kao što vidite. Znači, došla sam do Egine i nastavljam dalje ovim brodom, sat i 15 minuta, do, znači, iz Pireja za Eginu. I onda tamo treba da uzmem taksi do manastira, Sveti Nektarije. Eto, putujem cijelog dana, nije mi žao, ali hvala Bogu, nadam se da ću stići na mesto gde sam pošla. I evo, konačno sam na tom brodu. Evo, popela sam se. Ima prizemlje i još 2 sprata. Crkla sam i našla sam naočare. Bile mi u ovoj maloj torbici, pošto sam toliko uzbuđena, imala tremu za ovo putovanje, ne znam ni gde sam šta stavila. Tako da, evo ovde ljudi ima, čekaju. Znači, ovo je Luka Pirej i ovo je brod koji ide za Eginu ostrvo, gde se nalazi manastir Svetog Nektarija. Sad je 5:30, a ovaj brod polazi u 6. Sat i 15 minuta putuje, znači ja ću biti posle 7 tamo. Gledam ovde koliko dimi nešto gore, vidite ovaj brod. Evo ovde još ima brodova, vidite. Nego vidim gore da ima još ljudi, znači mogla bih još gore da se popnem, da vidim to što ima tu. Vidite, ovde još ima. Ovo je nešto ogromno, ogroman brod. Ovde samo jedan čovjek sedi, evo ga ovde. Nekoliko ljudi je dole. A da, evo ovde su, vidite ove stepenice. Crkla sam, mrtva sam, umorna, jer sam krenula od jutros u 5:30 iz Londona. A pazite, sada je 5:30 posle podne. Znači, 12 sati sam na putu avionom. Ne, prvo taksijem, pa avionom do Atine, od Atine do Pireja autobusom. Sada idem ovim brodom do Egine i to nije poslednje. Onda idem, moram da uzmem taksi do manastira. Ne znam. Stižem, znači, oko 7:30 večeras, tamo vjerojatno, ne znam da li ću imati prilike da uđem u crkvu i uopšte kakva situacija, ništa ne znam, znači, stvarno, samo uz Božju pomoć i Svetog Nektarija i moju veliku želju, eto, da odem. Znači, ovo je Luka Pirej. Vidite. Ali ovaj brod neće da krene još jedno 30 minuta. Znači, evo ga, samo tu jedan čovjek sedi. Ja verovatno ću da siđem dole gde su ostali, pojma nema. Eto. Thank you.
verujem da ima neko gore ko misli na mene i ko mi pomaže na ovom putu. I evo vetar jako duva, ja se nalazim na ovom brodu i u Egejskom moru na putu za ostrvo Egina. Vidite koliko vetar duva jer sam na palubi gore. Ali... Hi, how are you? Do you speak English? Yeah.
What time they are closing? What? What time they are closing? Tora in, I don't know, 7 o'clock, 7:15. Mm-hmm. What is name of this church? Edon San Panagitsa. Very nice church. Yes, beautiful church. I evo stojimo u mraku ispred manastira Svetog Nektarija. Svetlo se ovde pali i gasi, ispred manastir je zatvoren. Ja sam u potpunom mraku, evo je kapija, ne mogu da uđem. Mesec, čini mi se, nikad veći nije bio nego sada, evo ovde. Ali meni nema ko da otvori, evo ga Sveti Nektarija.
molasim. Oprosti me grešno. I molasim da uđem kod tebe. Petak je 6. novembar 2017. godine. Nalazim se na ostrvu Egina. Ustala sam u 5 ujutru, sad je 5.30. Napustila sam hotel. Tražim negdje da pijem kafu. I idem polako ovom ulicom, nema nigde nikog. A nije baš prijatno. Ali nadam se da će osvane za koji minut. I nalazim se ovdje pored mora Egejskog. Jer Egina je ostrvo na kom se nalazi manastir Svetog Nektarija. Tako da, evo idem polako, ako mogu da nađem neku kafu da pijem. Jer nisam ništa, pa nisam pila kafu. Ali petak je, neku crnu kafu treba da nađem danas. Eto tako, ovo je jedna govornica, evo vidite, dupla. Ono po čemu je Egina mnogo poznata, to je po pistačima, vidite. I kažu da su ovdje rastu najbolji pistači na svetu i kažu da ih je Sveti Nektarije blagoslovio i ima 365 crkava ovdje. Tako da je ostrvo vrlo poznato po crkvama i po pistačima, po olive oil, znači pistači, pistači, pistači. Nešto vrlo neobično što sam vidjela ovdje na Egini je ovaj parking za kočije i konje. Tu se čuju zrikavci. Evo, slušajte sami. Vidite, ovdje su kočije konja koji voze ovdje. Mrak je još uvijek. Znači ovi konji i ove kočije voze. I to je ovdje napravljeno tako. Vjerovatno se jacarade. Pored mora, ali je potpuni mrak, nema nigdje nikoga. Ovo je tipična jedan restoran za kafu.
Evo, bila sam, znači, u manastir danas na službu jutarnju, petak je danas, 6. novembar mesec 2017. godine. Prvi put sam došla na Eginu. Ovo je moje prvo hodočašće, prvo pokloničko putovanje ovde, i jako sam imala želju da dođem. I pored svih iskušenja koje sam imala na putu, teških trenutaka, jednostavno, svi koji su trebali dođu sa mnom nisu došli, i evo, Bog je tako rekao da sam došla sama. Hvala Gospodu Bogu i Svetom Nektariju. I bila sam na jutarnjoj službi, poklonila sam se moštima Svetog Nektarija. I ovde je zaista prelepo, pravo duhovno mesto za molitve, za duhovni mir, za one koji su pali duhovno, za sve bolesne. Sveti Nektarije pomaže ljudima i mnogo svjedočenja ima koji su oboleli od raka. I ima iz Rusije mnogo, iz svih strana sveta, ceo pravoslavni svet se ovde skupio i dolaze svakog dana. Ovo je dole, ovo što vidite, nova crkva, manastir je ovo gore. Evo to. I gore je crkva i bila je služba. Ovo je dole, vidite koliko je ogromna. Znači, ovo nije manastir, ovo je crkva. Tako mi je rekla monahinja Filotea. Sa njom sam pričala, preporučili su mi da joj se javim, javila sam joj se. Ona je Ruskinja, zna i srpski, razume. Tako da mi je objasnila gde treba da idem u sobu Svetog Nektarija, da stavim glavu na njegov krevet, da ležu, da se pomolim, da stvari koje sam donala stavim na krevet, one koje ću da vratim sa sobom, koje sam donala od svoje dece, i tako vodu, ulje i to. Ona me uputila šta treba da radim, Bogu Gospodu hvala. Objasnila je kad čovjek sam i ne zna i griši i tako. Tako da, rekla mi je za ovo, sam pitala da li je ovo novi manastir. Ona je rekla da je to nova crkva, a gore je crkva gde se održala služba, koja je manja. Inače, Egina je vrlo poznata po proizvodnji pamuka, po proizvodnji pistaća. Ovde kažu da rastu najlepši, najbolji pistaći na svetu i svuda se prodaju, videla sam. Po proizvodnji vina i vinove loze, uglavnom se stanovništvo bavi poljoprivredom. Tako da, ljudi su jako ljubazni. Danas me dovezla žena koja vozi autobus, znači vozač autobusa je bila žena, i oni su imali 365 crkava na ostravu, za svaki dan po jednu crkvu. Međutim, sada imaju, valjda, da ne lažem i da se ne grešim, da kažem oko 30 i nešto. Međutim, gde god se okrenete, ima poneka crkva, velika, mala, ali ona zna, kad dok je vozila 10 minuta je od hotela gde sam spavala, znači iz Egine dole od Luke, do manastira je 10 minuta vožnje autobusom, i dok je ona vozila, gde god je prolazila, ona je, pored koje je neke crkve koje ona zna, ona se molila, prikrstila dok je vozila. Ovo je, evo, drvo masline, i vrlo je poznata Egina po maslinovom ulju, koje sam i ja kupila, neke dve male flašice kao začin. Inače, ako mogu da kupim, da ponesem 1 litar čistog maslinovog ulja. To što čujete, još uvek su radovi na crkvi, majstora ima dole, videla sam kad sam dolazila. Ja sam ustala u 5 sati, jer nisam znala kada je služba, i ništa nije radilo do 7. Znači, ništa, ni prodavnica, ni restoran da se popije kafa, ni autobusi, i sve je u 7 sati bilo otvorno, kao po, mislim, verovatno nekom njihovom pravilu, jel? Da u 7 je sve proradilo i oživelo, do 7 ništa nije radilo. I evo kako silazim ovim, vidite, stepenicama koje idu u krug svuda, kako silazim dole, tako silazim bliže donjoj crkvi, one kruže ovde. Inače, ovaj manastir je vrlo bogat, ljudi dolaze, sve je uređeno, sve ima da se kupi ulje,
može da se uzme ulje, svako ljubazan da pomogne, da kaže šta treba. Tu je grob Svetog Nektarija i mnogi ljudi naslone glavu na njegov, na njegov grob i da čuju, mnogi čuju nešto kako on hoda ili udara štapom ili šta, neće možda svako da kaže, ali kažu da čuju. Postoji, snimila sam Presveta Bogorodica Majka koja se molio Sveti Nektarij, on se toliko molio sa toliko ljubavi i želje prema Gospodu i da je ta ikona Majke Bože vrlo neobična, jer evo juče kažu da je otvarala oči i mnogima se prikaže, ispred nje se ljudi mole, ja sam se molila i nalazi se u sobi gde je spavao Sveti Nektarije. Pitala sam ženu koja je unutra dežura da li da slikam, tako da mi je dozvolila da se slikam. Iskreno da kažem, ja sam toliko plakala ispred te ikone jer se mi se tako taj ljubav prema Bogu i crkvi, toliko mi se prema Bogu, prema veri, prema Majici Božoj, prema Isusu, toliko mi se, jednostavno sam tako osetila. I šta da vam drugo kažem, ovo je stvarno sveto mesto koje može svako da, koje treba svako da poseti ako može, ali naravno ne mogu svi. Ja sam čekala evo 15 godina i nekako ispalno, moja Maja kaže, mama nemoj da ideš na silu. Mislim, nisam na silu, ali čovjek dok ne pokušava, verovatno ne može ni da ode. Tako da ja nisam na silu, ali sam eto pokušavala da odem sve vreme. I eto toliko, sada idem dole u Eginu i onda brodom za Atinu i tako, vidjet ćemo se. Evo, nalazim se ispred crkve koja je posvećena Svetom Nektariju Eginskom. Znači, nalazim se na Egini i ovo je nova crkva koja je sagrađena 2010. godine i tu je ruka deo moštiju Svetog Nektarija. I ovde sam došla milošću Božjom uz velike iskušenja, ali sam došla, Bogu hvala, sama na dva dana i bila sam na jutarnjoj službi koja se dešava u Gornjoj crkvi, u manastiru. Gore ima mala crkva i tamo je bila služba. I srela sam mnogi ljude, dolaze sa svih strana sveta. Ovo je velika svetinja i evo ovde, sad je crkva, vidite, otvorena, sad ja mogu da uđem, ovde je bilo zatvoreno kad sam dolazila, tako da ću da uđem u crkvu Svetog Nektarija i da vidim ovo ovde, znači od jutros kad sam dolazila bilo je zatvoreno, evo sada je otvoreno, znači sad ću da uđem da vidim ovde, da se poklonim moštima Svetog Nektarija. Evo mali nastavak ovog prethodnog videa koji sam snimala iz Egine. Da li verujete da se nalazim na brodu sada? I ovo je jedan ogroman brod, ušle par autobusa, dole ispod ulaze automobili. Pogledajte kakav je, kao, a gore ima još, mislim, dva sprata, ali ne idem gore zato što je mnogo vruće danas, ja mislim da je 30 stepeni, a ja imam, jeste ovo ovako, ali imam džemper, imam čak i jaknu. I kupila sam uspod ove pistaće, da vam pokažem. Kupila sam jednu kesu da je grickam u hotelu kad imam vremena, a kupila sam i kupila sam i jednu da ponesem Milanu i Maji, zato što su, mislim, pistaći imamo i u Londonu, ali ovo su eto posebni sa Egine. I recimo, došla sam ovde dole, za ovaj broj sam stigla i nisam imala kartu jer nisam videla nigde kiosk, ima kiosk da se kupi karta, nisam videla. I kažem onom čoveku, on kaže slobodno uđi pa ćeš da kupiš kasnu kartu kasnije, ima i u neki ofis ovde, tako da ću da kupim ovde. Mislim, toliko su ljubazni da je nevjerojatno, tako da sam ljude videla u Stokholmu, toliko su ljubazni i hoće da pomognu sve i da se nađu, ali to je, takvi su ljudi, razumete? Tako da ovo je mesto sa nekako najčarobnijim ljudima koje sam videla, najljubaznijim, toliko friendly i tako. I kažem vam, ovdje su ušla dva autobusa ruskih turista, došli su autobusom, ali
prevozi se, naravno autobus se prevozi ovim ferijem ili ovim brodom, tako da su autobusi ušli. Videla sam sveštenike da su bili gore u manastiru, a i ovde sada u tom autobusu. Sada verovatno je to neka turistička tura, međutim možda su samo došli na Eginu, jer sam iz St. Petersburga upoznala sveštenika gore s kojim sam pričala, koji je iz nekog manastira iz St. Petersburga došao na Eginu, samo u manastir, a tamo je monah ili sveštenik, nisam sigurna, jer znate šta, onako smo se malo sporazumevali, ali nismo se baš dobro razumeli, ali nije bitno, čovjek je u onoj crnoj odori, znate. I tako, evo da vam pokažem kako znači izgleda ovo. Ovo je brod, verovali li ne. I kažem, gore ima, videli ste, u stvari niste videli, snimila sam brod kad sam dolazila, imam vlog, tek ću se da postavljam, ali ovo za Luna Story CR snimam. Tako da vas pozdravljam i znači odlazim srećno sa Egine. Mnogo sam se namučila na ovom putovanju, to je nevjerovatno, ja ne mogu da vam opišem koliko sam se namučila. Ali, valjda je tako moralo da bude, ne znam. Bila sam, videla i oduševila sam se. Ovo je, ovaj manastir Sveti Nektar je jedno duhovno blago. Tako. Veliki pozdrav, dragi prijatelji, subscribe, Luna, like and share. Ovako izgleda moj broj. Thank you.